istari si. E pa toga smo se bojali, u stvari nismo, jer stvarno za sad mnogo dobro dete. Mnogo je pozitivan, ja već ga čujem iza. Evo, isto je uporečan, srećan. Nema nikakve ljubomore, mislim to najviše. Kaže, to u stvari je normalno malo. Ali svi mi trudimo da on to ne osjeti, da su svi isti, da su ravnopravni, to je zaista tako i ipak i oni prvenac, mezimac, mnogo je srećan. Tako da, o toliko smo mi srećni. On je izabrao imena, jel pa? Pa jeste, tu je bio, ne znam, Vasilije, Vuk, Vojin, Vukašin, Vukan, na V, pošto zove Vujadin. Ivan je pala, ovaj, kako se zove, na pamet da budu svi recimo na slovo V, da je počinje imena i desilo se, zanimljiva priča, desilo se u SUP-u kad smo registrovali neki auto. Pitalo se vas koja zadnja dva broja želimo da budu na tablicama i on koji stopa VV. Tu smo shvatili da u stvari ne misli na sebe, nego misli na njih. Kad smo ga pitali zašto, kaže, kao moja dva brata, to je bilo povodavno, Vojni Vuk. I eto, desilo se tu i onda se pogledali i bili u pozonu nekoga i posle njegova braća starije. Tako da eto, spontano, bukvalno, u policijskoj stanici on dao njima imena i zovu se Vojni Vuk. Znači, bit će od pomoći danas, sigurno? Bit će siguran sam, dobar je još uvek dete, se igra, ali bitno da je on tu da učestvuje na bilo koji način. Da ga baš teramo da pomaže, tu su babe, tu su dede, tako da svi su tebi. A što mislite, je li dobro što je veća razlika? Sada definitivno da. Bila je tu i korona, bila je tu svašta nešto, pa smo kao pravili neku pauzu, međutim, iz ovog ugla i tako stoje stvari, odlično. I on je već veliki dečko, jako je pametan, svega svestan i onda smo napravili baš ono. Da li ste nekada mogli sebe da zamislite kao oca tri sina? Nikad. Nikada, budem iskren, zato što sam se nadao sve da će biti možda neka devojčica, ali da li su geni ili šta li već, treba pitam nekako se više razume. U mojoj familiji s muške strane su većinu muškarci. I evo ga dokaz da je to možda i nastavno. Da li ste poželeo ti čekicu s obzirom da ste svi muški partner? Ja kažem da se nadao, pa poželeo ne. Zašto? Zato što samo nešto deca živi zdravo. Znači, totalno nebitno. Ja mnogo volim mušku i žensku decu. Familija je puna dece, svi su kao naše, tako da ima i devojčica, ali sa ženske strane. Okej, hvala. Ljudi, hvala vam puno. Hvala vama. Nemoj zaboraviti predstavljati. Izvolite se poslužiti. Zdravo. Ej, čao. Dobro.